boy. I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Jungle Enthusiast, nabavimo ovo 90. Recimo, moramo provjerimo prva epizoda sa Ramosom, nećemo više da grešimo sada. Unapred brat proverava, ima napisano koja je kada epizoda. Čuli smo da se ne desi, ljudi utorak jutro 10 sati, vi gledate epizodicu, ja se nadam da bukvalno kako izraza, znate, svaki dan dva klipa Crazy October, 10 sati, 20 časova. Ljudi, izgubili smo prošle game, znači ja ne znam, oni prošle game, pogledajte ako niste, tuga, evo ga ovdje, screenshot, Rakan u džungli, znači ja ne mogu da verujem, isfrustrirao sam se na maksimum, sam 26.000 damage-a, moj carry po 21k, znači tuga, ali zato nema veze, spreman sam da izdobijam, u promociji smo sa Diamond 3, tako da igramo Ramosa u džungli sa Aftershockom full tank, valjda ćemo uspjeti jednom sa full tankom da iznesemo, evo su rune i masteries, tako da hajde da uđemo u ovu 91. epizodu, ajde im nešto da vam kažem, to je sad, da vas podsjetim na dođi dnes, da ima dođi vam posao. Pa! Kako lijepo izgleda skin Hextech, Ramos, zato što smo deo League Partner programa, imamo sve skinove, bez da ih kupujem, imamo na korištenje, tako da ljudi, radimo 3 kampa klasikica, znate kako to već ide, 3 kampa u gank, najvjerojatnije na mid, s obzirom da imamo Twisted Fate-a protiv Fizza, to bi trebalo da bude baš lagan kill za nas, tako da eto, gankovat ćemo mid. Čistimo ovako, uzimamo Q, pam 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 pam, koliko lepo izgleda skin. Ljudi, 91. epizoda, ja sam očekivao već da ćemo da budemo na dobrom putu za Diamond 2-ku. Ono, ćemo do 100. epizode probati da uđemo u Master, ali baš se iskomplikovalo. Ovaj, mnogo smo partije izgubili, mnogo nas nije htjelo. I nadam se da ćemo sad da zaređemo neki dobar win streak, s obzirom da imamo dosta dobrih... Dosta dobrih heroja i dosta dobrih džangara u narednih nekoliko epizoda. Utorak je, izlazi epizoda 10 i 20 časa, uveče palim stream, tako da dođite večeras na stream obavezno. Putujem u sredu ujutru, tačnije ono, utorak na sredu na noć, idem u Egipat. Tako da ću baciti jedan live stream, ljudi, bukvalno ćemo streamovati dok ne uzmemo kofere, ni ne ja, i ne zapalimo za Egipat. Tako da, to je plan. Ok, stižem. Oni su izrovali, daj mi first blood. Nope. Što si ga uzudarao, brate? Vidio, ni assist neću dobiti. Mogu sam se flashujem, brate, ali sam bio u fazonom, a neću se flashujem. Pustit će mi battle kill. A brat, nema veze, bitno da dobijemo ljudi. Znači, promociji smo Diamond 4, najgori igro na svetu. Hopoli, završit ćemo ovo i zaći iz Diamond 4 i početi da ređemo mi nove, brate. Ono, frustracija na maks. A malo grešimo sa pettingom, ali da šta se radi. Nisam znao da mi je očistio celu džunglicu vamo. A pravo sam gankujem mid ponovo što nisam trebao. Na meni sad, brate, meni tim dobija svuda. Dobija mi top, dobija mi mid, dobija mi bot. Ovo, i na meni je ljudi samo da šta, uzmem mi da farmujem i lagano. Izneće me tim. Znači, ovaj game igramo tanka da je na meni bukvalno samo da ne padnemo behind. I da ih pustimo. Coveramo lineove, oni da ne padnu, ja da radim kampove. Da nam ne padne zmaj, isto je jako bitno. Dušo, sad ja bi gankovo top. Jer imam dobar ono opportunity. Ali mi je recimo problematično zato što... Zato što oni mogu da odrade zmaja ovde. On je legit uzeli snik ovo tog zmaja. A to je tako loše moglo da bude za njih. Okej. Eto, nešto ja da uradim. Da, uzeli su zmaja, brate, gledajte koliko su behind. Da, hoće da upne mid. Još gledajte, gube bot farm insane ili mnogo, izgubit će on red buff. Brate, jedan lagan game, jedan spori lagan game da dobijemo. Konačno ja da sve ove luzove koje nisam zaslužio da izgubim, brate, da dobijem neki lagan game. Jer mi smo ljudi skoro pali na ono 60% win rate-a. Koliko nas ne ide u zadnje vreme. Idem, stižem, pravilno sam nisam bacio Q. Može udara da dolaze, dobro. Ima double. Okej, taun. Hook. Reši. A pritom ja ne da ne radim damage, nego ono ne radim samo taun, brate, i da moj tim radi. Nema veze, bitno je ljudi da dobijemo game, kažem, to je jedino što je trenutno bitno. Jedino što nam je potrebno, sve ostalo je manje.
Ako niste, palite taj like, idemo 200 lajkova po svakom klipu, znate kako to ide, opominjam vas. Svaku epizodu postao sam dosadan i Bogu i sebi i svima živima sam postao dosadan, ali palite taj like, znate kako već to mora da pić. Recite kako lagana epizoda. Ja mogu vam pričati, ako ću se odmoram ljudi u Egiptu da čiliram na suncu, ako basije ja uživam. Vama izlaze po dve epizode svakog dana. Molite se da neću dobiti intere, onako da budem smoran na epizodi. One take lemo, znate već, znate koliko se grmi. Hajmo sad, ajmo dramu da napravimo neku, da isproziram nekog u ovom gameu, brate, da bude zanimljivo po tono. Ovaj game, kako učite vi? Kako? Bukvalno nazvat ću ovu epizodu Relaxing Ramos. Relax. Ja se opuštim bilo dan. Što ovo orno topi. Dole da ga dam prvom. Evo, idemo ovo. Battle of Titans. Ono, ne mogu gubim za 700 godina, ali evo idemo se još gledam u zapravo. Trolucka. Možda i mrtav. Pa i teško. Smo pro naredni damage. Let's go. Vidite koliko ne radim damage. Ja sam mrtav. Koja porica. Pod kulom ga udaram i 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 udaram. Ne radim damage, ne radim damage. Možda zato što sam trebao da maksam double da bi radio damage. Mada i tad. Idemo nazad na top. Nećemo bacamo taunt još, sad. Tako je, nabodi ga bre, uzeli smo kill, pa pa pa. Evo, mogli da ga završimo, iskreno, uzmemo Herald na 15. minut, sasvim lagano, ali kažem ljudi, koliko je mene tim, nekada je jedan jako pametan čovjek, davno neke 2000, ne znam nija koje godine, izgovorio, nije bitno koliko ste boosted, već koliko vas tim iznese. I koliko sam ja pogledao. Brate, koliko je useless Ramos content. Ok, stižem na top, ajmo. Nešto stoji u mestu. Neću umreti, opet isto kao u prošloj epizodi sa fizovima. Šta je sa fizovima i sa mnom, brate, svaki mi preživljava na dinar Hjaleta. Da čovjek ne poveruje. Ja mogu da se flashom za njega. A može i ne mogu. Bang, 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 bang. Vozimo formulicu, dođi na taunt, brate, koji flash? Ništa od tog flasha, druže moj, idemo na tebe, ajmo. Ta-dam, čekajte, formulica. Gledamo minimapu. Ko je gdje, ovo je kula, dobro, ovo je Kajsa vamo, ali pobegle. Ovo se zove ljudi first person shooter. Igramo lol iz prvog lica. U, mogu je bacimo, vidi koliki minionik, ovo, kako čudovište, vidi ovo čudovište. Dođi da te taunt. Ok, evo ga Q. Udarac, flash van. Vraćam se, dođi pitko. Neee, reše me ovak, da ne veze, došao Lucijena, izrešava ga, pa. Lagan game bre. Samo jako, Yumi Jungle. Yeah, gonna be fun. Reši još jednu epizodu Jungle A2Z, ovo je bila 91. epizodu, uvijek se okrenem da proverim da ne je bilo grešaka, znači ljudi zapamnite večeras. Stream ću ga daćemo GGVR Breed on 30 video s obzirom da je pokidao. Jedna relaxing i opuštena epizoda za promenu. Sljedeće večera sa mnom se tamo da ulazimo u Diamond 3-ku. I onda stream ću ga računiti negde oko 10, 11 pa negde do
brat bratu možda do 4-5 ujutro, tako da bit će ozbiljen, ozbiljen stream. To je bilo to ljudi za ovaj epizod, ako vam se svidjelo, palite like, subscribeujte se, zabranite brate na Instagramu, @pentame, i ljudi, mi se gledamo u sljedećoj epizodi Jungle A to Z-a. Peace. Okay.